Osnovne škole Dragiša Lukić Banac postavili su sajam knjiga u Kragujevcu. Koju si knjigu kupili, zašto? Koju si knjigu kupili? Ja sam kupio ovaj rečnik srpsko-ruski, ali ja bih volila da kupim više knjiga, ali nisam doneo dovoljno novca. Ja nisam ništa kupila, najviše su mi se dopali crteži, ali i knjige su vrlo zanimljive. Ja sam kupio ovaj džepni rečnik srpsko-nemački da bi brzo naučio nemački. Ja sam kupila srpsko-engleski rečnik zato što najviše volim engleski jezik i želela bih da usavršavam svoje znanje. Ja sam kupio srpsko-ruski rečnik i mnogo mi se sviđa zato što sam htela da usavršam svoje znanje. Ja učim ruski jezik i kupio sam srpsko-ruski rečnik da bi usavršio svoje znanje. Za vesti? Za vesti škole Nazar Živković.